Đorđe, do sada u, da tako kažem, svojoj dugoj karijeri sam imao priliku da razgovaram sa brojnim šampionima, strelcima, da ih ne nabrojam, zaboravit ću nekoga. Tako da mi je drago da u toj nekoj dugoj priči o šampionima da se je to stiglo do tebe. U ovom trenutku Đorđe Rančić je naš strelac broj 1. Tihe više nema, nešto je utihnula, da tako kažem. Ovi mlađi polako pokušavaju da nastave tim putem, tako da si ti jedan od onih koga hvalimo i o kojem se hvalimo. Najpre za sam početak, s obzirom da retko imamo priliku razgovaramo s tobom, da bacimo pogled na prošlu godinu i da izvučemo najbolje rezultate, najbolje takmičenje. Prošla godina je bila dobra za mene, podigao sam dosta svoj rezultat. Tu bih izdvojio tri takmičenja na kojima sam bio najbolji, na finale Kupa Streljačkog saveza Srbije, gde sam uzeo zlatnu medalju. Tu su još i dva međunarodna takmičenja iz Novog Sada i Smedereva, to su Grand Prix iz Smedereva i Novog Sada. U Novom Sadu sam pucao finale i tu sam uzeo bronzanu medalju, a u Smederevu u zlatu. Ti se zajedno koliko sećam i kao ekipa ste dobro išli? Kao ekipa smo za reprezentaciju Srbije u Nitri u Slovačkoj uzeli bronzanu medalju. Ko je bio s tobom tada? Samo su bili Stevan Stojanović i Lazar Kovačević. Oni nisu iz Pirota? Ne, Lazar je iz Jagodina, Steva je iz Kragujevca. Ali si nastupao i za našu ekipu na nekim takmičenjima, da li u konkurenciji seniora. Sećam se da je bilo i ekipnih za Lukanja s takmičenja uspešnih. Da, tu smo bili zajedno u ekipi sa Ilijem Rančićem i malim... Ko? Mlađi. Dobro, nije bitno. Ne mogu, Svetomirom Njočićem. I naša ekipa dobro se plasira, ali idemo u finale. Sad, ti si počeo, koliko vremena se već baviš, treniraš? 11 godina trenera. 11 godina. I kroz te kategorije, pionirska, kadetska, juniorska, ti si uvek bio u vrhu. Da, ali nije to čisto onako došlo, to su mnogo jaki treneri, dosta se naporno trenera i trudimo se da stvorimo uslove koje su na takmičenju. Ta podloga, temperatura, sve je to puno zahtevno i treneri su tako još od prvog dana. Si svestan da nastavljaš tradiciju, ono što sam rekao na početku, izuzetnih šampiona? Od Dragana Sokolovića pa na ovamo, koga ne znam da li znaš ili ne znaš. Ne znam, ali činjenica je da kad uđem u teren u streljanu i vidim tu opremu u kojoj mi pucamo i zapravo koju su oni koristili. I to nekako čak i nazivamo i tim imenima koji su oni pucali njom. I trudimo se da opravdamo njihovo ime. Vi ste nekako fenomeni. Svi imaju bolju opremu, sad si pomenuo, svi imaju bolje puške, ja sećam kakve probleme Tiha imala s puškom, slala u Minhen na popravke i tako dalje. U kakvim uslovima vi trenirate, i prostornim i tim tehničkim, što se tiče tih jakni koje treba da obučete, ništa nije slučajno, pušaka i tako dalje. Gde ste vi po tome, a na drugoj strani na takmičenjima ste uvek u vrhu? Naši uslovi u nisu ni prebležne koje imaju ostali klubovi. Tu se na početku, ajde samo opremu, uzmemo na primer naša oprema nekih 300 eura, dok je oprema drugih strelaca sa kojima se ja takmičim, na primer iz moje reprezentacije, sa kojima sam u reprezentaciji, njihova oprema je po 1.500 eura. Tu su puške, one su na istom tom nivou negde, ali najveći problem je ta elektronska meta koju mi nemamo, a na koji se puca na takmičenjima. Velika je razlika pucati na običnoj meti i onda preći na elektroniku. Treba dosta dugi period da se privikne na pucanje na elektronske mete, a mi to uslova uopšte nemamo. Ti sad pucaš standardnom
Da, standard. Ovaj za, za međunarodni program. Da. Ja sećam da je bila muka i ta, da se takva pupa, da puška nabavi. Da. Koliko ih imate sad? O, sad imamo dosta, dovoljan broj pušaka, nije to još uvek problem. Problem se, je ostala, pratit ću. Da. Dobro, 2017. je krenula i evo ti već ovog vikenda pokazuješ da si u vrhu srpskog streljaštva. Idemo polako, trenira se i sad ovog vikenda se ide u, u Sloveniju, u mesto Ruše. Tu odlazim kao član juniorske reprezentacije. Nadam se dobrom rezultatu. Ti si u kojim disciplinama, koje disciplini? Juniorska. Standardna vazdušna puška. Da, da. Pucaš ono i trostav ili samo... Ne, to se ne puca s vazdušnim. Samo ne. Dobro, kaži mi, bit će prvenstava juniorskih, državnih i tako dalje. Jel razmišljaš o nekom iskakanju, tako kažem, i nastupu na nekom evropskom, balkanskom takmičenju? Postoje takvi ciljevi? A, za sada da, ali idemo polako, treniram i zavisi od mog mojih nastupa. Dragan Radulović je decenijama tu. Ja bih rekao da nije njega, ne bi bilo streljaštvo. Slažem se. Je li tako? Da. On dolazi na treninge, tu je stalno s vama, vozi vas na takmičenja. Da. Ovo sad za Sloveniju, ko finansira? To finansira klub, a ide se celokupna, celokupni tim iz Srbije zajedno. Ko je tvoj cilj u 2017. ono, kada je u pitanju možda neka titula, neki nastup i tako dalje? O čemu sanjaš? Pa za sada sam se skoncentrisao na ovo sledeće takmičenje u Sloveniji, a kasnije šta dođe, samo treniram i idem na sve. Biće mnoga takmičenja. Da. Ti si učenik četvrtog razreda, na maturi si, je li tako? Da, da. Ima li razumevanja u školi za takmičenja, za putovanja? Ima razumevanja, tu su ta brojna opravdanja od svih takmičenja. Ima razumevanja u školi za mene i malo su lakši. Pretpostavljam da ćeš nastaviti školovanje, hoćeš i dalje pucati za Pirot ili razmišljaš o nekom drugom klubu? Pucat ću i dalje za Pirot. Samo za Pirot? Da. Đorđe, srećan put u Sloveniju. Hvala.